Obaveza vlasnika pasa i mačaka je da omoguće ostvarivanje mera zdravstvene zaštite ovih vrsta životinja. U selima se akcije ostvaruju u boljem procentu nego što je to u gradskoj sredini. Neophodno je i dalje raditi na podizanju svesti građana o važnosti preventivnog delovanja kada je u pitanju besnilo. U gradu je situacija drugačija. Mi vakcinišemo prepodne, mnogi rade prepodne u radnim organizacijama na poslu, tako da je teško doći do njih. Mi pokušavamo i subotom, kad je neradan dan, da vakcinišemo te pse, ali nažalost u gradu ljudi trebali da budu malo svesni toga. Imamo dosta puno problema sa vakcinacijom pasa u gradu. Ljudi nisu svesni ili ne žele to da rade. Meni nije jasno zašto. Tu štiti sebe, štiti svoju porodicu. U toku ovog meseca veterinarska klinika Pirot organizuje redovnu vakcinaciju goveda i ovaca protiv klostridijalnih infekcija. Klostridijalne infekcije su infekcije koje se u suštini ne leče. One proizvode toksine, koji toksini kada se jednom proizvode i kad počne bolest ne mogu da se neutrališu, tako da je mortalitet u velikom procentu, možda kod nekih oboljenja i 100%. Rezultati su, napominjem, jako dobri. Kako vakcinišemo ovce i goveda, cena te vakcinacije takođe je minimalna. Prve godine kada se krene sa vakcinacijom, radi se dvokratna vakcinacija, u razmaku od 4 nedelje cena jedne vakcinacije je 100 dinara za ovce i 200 dinara za goveda. Sljedeće godine kada je već jednom vakcinisano, radi se samo jedna vakcinacija koja kod ovaca 100 dinara, kod goveda 200 dinara. Ostale aktivnosti koje će tokom godine organizovati veterinarska klinika Pirot biće predviđene planom koji se radi u saradnji sa nadležnim ministarstvom.